ništa turisti. A čekaj, no ne imate neki dresko za posebne neke srećane? Sabor, vlada, ne. Pa sabor, vlada, znači... Ne, to znam da moraju biti dugi plaći. E, pa nećeš ići sad da idemo na... na evo, znali smo ići na ona neka diplomatska primanja to, pa nećeš ovako ići, mislim, nije red, već sam u sebi znaš. Ja da, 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 da. Nije to reda. Već čim saznaš šta ideš, druga stvar kad te baš ono dopadne. Recimo, ja sam jednom baš me dopalo, imala sam već nervis. Juj, da, šarima je totalno. Imao sam onih zagora, crnog majicu sa zagorom, onda mi je tražio bilo da bilo sam slagio, da sam pošao je glava, pošao je crno, pa sam ovdje tražio. To je fakat ono, znaš, ekstremno. Ali dobro, ne, to okej. Biti moje pitanje je, to sam je bilo to. Što radiš, ali ima situaciju u kojima najbolji ljudi. Apsolutno. Pa, znači, pogotovo sportske novine, da više sportske novine. Zamisli, UEFA nije imala primjedbe na stadion, ne znam, nego na dress code novinara. Da, kažem da je fali samo ručnik za plavu. Da tako baš. Ono, tipa japanke, shorts, kratki, ono, majica na tregere, ono, znači... To je malo čudno. Ono, prestrašno, prestrašno. A to su tipične sportske novine. Šta traperi se s ovo majicom buci i super izgledaš i bolo? To je kad ne mreš furat. Da, to ne možeš furat. Bolo majica, trapke i furaj, tenisica obično. Znači, niko ti izmeće. A to je stvarno, nekad ne znaš gdje ćeš danas od 10 do podne jedno 7 puta. I konstantno mi se staviš ovo. Šta da je radim? Da je isključen, da je odim tamo. Možda to nam da je kao. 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 Što nam gleda, a samo ja ovak bio. Ja sam joj sad nazvala jednu četiri puta. Da joj kažem gdje sam ja sad. A, kad si za